Pozdrav svima. Danas ćemo praviti punjene šampinjone. Za to će nam biti potrebno oko 400 g šampinjona koje smo oprali i izvadilimo ove stopice, jer one nam nisu potrebne. Njih jednostavno naseckajte na sitno, izdistajte s lukovom začinima i imate lijep priliv za meso. Sljedeće što nam je potrebno, nam je oko 150 g mlevenog mesa, kome ćemo dodati pola kašičice vegete, pola kašičice soli, kao i malo bibera. To su neki, da kažem, osnovni začini. Vi možete tu sad dodati origano, šta volite. Odluka je na vam. Sve ćemo to izmišljati i smesom puniti naše šampinjone. Pošto smo smesu napravili, jednostavno popunjavamo šampinjone koliko staje u njih. Za to vrijeme, dok ih popunjavamo, uključili smo rirnu na 200 stepeni i na toliko ćemo i da ih pečemo, nekih otprilike pola sata. Mislim da nema više potrebe, ništa više od toga, jer brzo se zapeče. Kada su nam šampinjoni popunjeni, oni izgledaju ovako. Sad, kao što sam već rekla, idu na 200 stepeni da se peku otprilike pola sata. Kada su nam gljive filovane gotove, izgledaju ovako. Sad možete ih tako jesti, a možete i dodati malo sira. Ne može da škodi, da mu još lepši ukus. Ne treba puno, malo naribate. Što se tiče ovog recepta, to bi bilo to. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, zapratite Aninu kuhinjicu. Do sljedećeg videa, puno pozdrava!